Dijagnostik za učešće na ovom takmičenju je lične prirode, Rina želi da javno i jasno iskaže svoju misiju. Uživo u filozofiji i debatu, a treba Rina i svoje časti. Smatra da je čovjek jači, koliko pogledi svoje strahove, a u budućnosti će se baviti psihologijom. Pozdravimo i poslušajmo Milku Lenković.